Znači, ne sviđam se ova ideja nikako. Darija mudi, zašto idemo da se kližemo, on ne zna se kliže. Uiii. Nisam raspoložen, zašto? Prošli put sam išao s drugarima koji su mogli da me drže, kako ti da me držiš? Znači, Goca je prvo ima i svoje klizaljke. Da, ja sam klizao jednom u životu. Šta ja da radim? Padaj. Ne sviđa mi se ideja nikako, ljudi. Prošli put su me ljudi vucarali pa sam uspeo nešto, a Goca ne može ništa da uradi samo. Ja, ne da ne mogu, neću, ja idem se kližem za svoju dušu, brate. Šta će ti ja onda, idi kliž se, brate, ja ću navijet sa tribina, ej, Goca kliže. Ne, možeš biti smiješan. Ne. Treba snimiš svoju facu, ti vam gasiš kameru. S razlogom sam izbjegao ovo. S razlogom ti me već dve godine pitaš, ajmo ići na klizanje. No. I svaki put izbjegavam. Ja imam klizaljke, nije nešto me voziš. Ti si svoje vlasništvo, radi samo što hoćeš, ajmo ja da ti radim nešto. Moram ići s nekim. Ali ja ne želim da se kližem. Kližemo se, ne mogu dobro si pristao, znači ja te nagovaram iz dve godine. Ja sam spremna, brat. Gle, obrate, ovo ne deluje bezbedno nikako. Ne deluje bezbedno, zašto ne bi stao na to, moja logika. 120 kilo. Što moraš to da kažeš? Sam kažeš s mojim krupnim telom. Zašto moraju brojke se spominja? Još uvijek tražimo ulaz. A stvarno ne znam gdje je ulaz. Znači, joj, koja komedija. Oh my god. Uvijek smo 49, pa će mi dobro. On meni već izgleda smiješno. Kao na skijanju, sve mi se vratilo. Pa si cute, brate. Možeš iskakat? Da. Wow! A ćemo naučimo 360 da skočim. Ma da naučim da stojim. Koliko ćeš puta pasti? Nijednom, nula. Nijednom? With zero deaths. Zero death, baby. Ah! Nema potrebe, I'm lost. Ja moram dobiti jedan krug dok Dario malo tamo se pušava. Ćao! Ćao, brži sam! Sad ću ja to moraju. Ajde. Vidim se slupac neke majke. Opa, zaopas se. Leđa me otkidaju. Usrđu se ljudi, ovo je tako teško. Oću ja ovaj vozić. Ne znam gdje je Goca. Jo, ja gledam desi, nemoj da nađem. Aj se trkamo, ali daješ mi 5 sekundi. Bro! Te kad ja krenem i zaugam se, onda brojiš 5 sekundi. Bro! Može? Može. Lako ćeš me prepoznati, pošto sam jedini žuti. Ajde. Ja kad podignem ruku, onda krenem da brojiš, važi? 1, 2, 3, 4, 5. Odada si krenuli, gledajte gdje je on. Damn, that boy is slow. Je li ovo normalno? Kako sad ustanem? Daj ruku, daj ruku. Podajit ću mi nijed kru. Ajde. Ajde sad se trkamo. Ajde, ajde. 1, 2, 3, 4, 5. Čao. Jesi dobro? Yeah.
Wow, baš me, bravo, ljubavi. Nada se gledaš. Aj sad zajedno. Ne. Sad ću ja da uradim isto, drži. Aj. Noga preko noge, noga preko noge. Iz prvog sam ostao. Wow, ljubav, bravo. Daj, da, četiri pokušaja. Bravo. Još jednom. Da. Wow. Kada si me pre stigla? Tako me leđa bole, znači ubijaju me leđa. Ja sam kjefi. Au, trebam ja na guraljka. Malo deteta, vidi. Idem da mu kradem. Nemoj. Ajde sad te učimo onako da preklapaš nogu. Sada preklapam nogu kad ne znam se kližemo. Preklapim svoje dupe samo. Pravim pauzu, nije mi dobro, leđa me ubijaju. Vruće i meni, ali ne zašto sam se zaukao. Ili zagreja, nego zašto od nervoza sam ono. Imam toliki stres da se znojim. Jedna si pao sam. A šta? Prvo gledajte najbolji krug Darije Kesigija. 2020. godina je godina dominiranja. Počinjemo s ovim. Svako padne ja ću ono, preplakat ću od smeha. Baš je gužva i to je isto deo izazova. Snijem me kao da sam u GTA 5. Kako sam visio. Kaže, to nije bio najbolji krug. Ovo je baš bilo epic. Bio dobar krug? Da. Aj, jedan u suprotnom smeru. O, nemoj. Aj, najbolji krug oca, ja pokušam te pratim. Aj. Samo polako kreni, nemoj baš odmah gas. Da si ja zaukam. Ića, idem da ne idem. Ide, ide, dobro ide. Samo da stignem. Ne, gubim je. A gde ćeš među decu? Nemoj među decu, gocu. Stiću ja nju. Aha, evo stižem je. Ako se trese, ja se izvinjavam, prosto ja tresem. Samo. Stiću te ja, voca. Lagano sam ti isprtio. Ti da slika sob. Može da slika, tata, gdje je tata? Tata! Da si. Čekaj, možda ću pasiti. Dobro, prijatno. Uživajte, čao. Ja moram praviti pauzu. Pravim pauzu, ne mogu još umreći. Dva dobra kruga je previše za mene. Čekaj, sad ne. Aj, ja. Ne valja ovo. Nije lako. Znači, nije lako ovo. Što si ti smeš, tebe dobro kao ovo? Mene ništa boli. Mene boli i za tebe i za mene. Kraj. Jedan pa. Jedan pa, da. A ljudi, ovo je bilo čas iz mora, ja sam jednom trenutku samo seo, ono kao boli me leđa, zašto je kako god se skinuo, ako sam u koče sam... Kako tebi god se bilo? Kako je bilo? Oh my god, ovo je bilo tako dobro. Što? Wow, ne znam, nisam dugo klizala. Pola klizanja si sama klizala? Da, da, zato je bilo i dobro. Okej, idemo kući, čao. Ja nakon razmišljam kao, aš dosadno mi da sama kližem, ali sto mi još gore, tako bolje sama. Ne. Pa spor si. Spor si, znaš šta gore? Ono kad ste snima bio ste prestigli. Ja kad ovako idem iza tebe, znaš ti ovako. Ja se tako bojim da ćeš pasti i da ćeš ako poljeći klizati koji ćeš mene u grlo, brat, i presečeš mi grlo kao kupan. Ej, brat, puno gledaš horore, brat. Ja sam na rejvu, na ledu. Vam, milo je divno, ali ajmo se dalje. Znaš kako smiješti, jedan se radi ovako. Nisi ja kriš, sam rođen takav. Ti si tako smotan. Koliko ne znam, još sam dobro i slabo sam padao. To mi je lupam, treći put idem na klizanje. Znaš se neko treći put ide i se toliko... No, ja sam od prvog puta znao, zašto sam znao roller. Pokaži klip. Pa nijem. To ti kažem, da im dokaze. Ja mislim da je za treći put sasvim dobro, tako da ja sam zadovoljen. Brate, ono, ja sam dosta bio opušten, sa što ne znam, to je druga stvar. Ćao.
Bocav je našao neke američke sa kiše koje su došli kod nas i bilo pozorno. Oh my god, ja to mora da primam. To je savršeno, znači Amerikanci su napravili slatkiš. Nisi sad ga ni probala. Jesi ga probala? Ne, ali znaš zašto? A šta kamo što je najbolji? Zato što to ti kao da kažeš. 100% sranja. I stavio sam dve najbolje stvari na svijetu zajedno. Oh my god, to ne može biti loše. Ne može. To bio naš kanal. Ajmo kojima ćemo probati. Ale horor ljudi, ali ajdete se. Znači, skoro 900 dinara. Kako lijepo mirišu. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novu epizodu Šta da jedem. Danas testiramo... To nije epizoda. To nije epizoda, to je kanal. YouTube kanal. Vidite, wow. Ja moram probati. Miriša dobro. Sigurno uživati. Jako dobro. Malo preslatko je dobro. Snažemo dobro, ali nije 900 dinara dobro. Jako je drugačije, ja nisam ništa ovako probala. Ukusno je, fino je, kao slatko slano nešto. Pa, bukvalno čokolada i peanut butter. Ali to se imaš i ostalim čokoladicama. Daži mi da li bi prije otišla na klizanje ili jela dve čokoladice. Klizanje. Okay. Ovo je bolje. Ajde sad testiramo drugu. Ajde rad se loše vidjela, nema. Iskreno prosječna čokoladica. Prosječna. Malo bolja. Malo bolja, da. Mrate, po meni je vrijedno, ali nemam tog para, kupujem. Iskreno, pre bi pojeo dve obične čokoladice nego ovu jednu. Svarno. Bukvalno si sve pojeo. Pa da, da sam glanko hira. Ej, šta si radio? Aj, izvini, čekaj, daj mi se. Ovo baš kulka, možda se vidiš. Opis goce. Daj mi slatko, daj mi hranje, daj mi da se vidim. Da. Nismo trebali jesti od čokoladice, preš smo ishajpovali.